Idemo s pitanjima. Samo da vidimo gdje su nam one gadosti. Sam tu negdje gadosti. Nemam pojma, doći nam domaciti gadosti, ove kolege. Gdje? Možda iza, da ne bih. Jesu tu? Ne. Na stolu? Pa na stolu nema ništa, ljudi. Nema ništa, možda je neko pojeo. Ništa, morat će da se onda eksira piće što da radi. Neko nam je pojeo, izgleda nisu gadosti. Majke ime. Dajte tu rakiju, čoveče, o kojoj pričaš toliko. Evo, za meni ima knjige, kruška. Kod knjige, pogledaj kod knjige. Ja baš ne vidim. Ne. Neko je očigledno nema veze. Pojeo, nema veze. Da li je moguće? Yes. Okay. Odgovarat ćemo na pitanja. Ništa, onda pijemo alkohol. Da, ništa, morat ćemo meni da tako je. Meni ovu krušku, ako može. Pa mora smešti. Kruška, mislim, na pravu krušku, ovu voćku. Dobro, mislim, da, donet ću vam što tiče. Kad vi popijete, ja ću da pojedem krušku. Može. Gde? Fuj. Ja slušam njega, fuj. A u tome? Pa tako recite. Jao, Bože. Ajo, ljudi, ovo je stvarno najgore do sada. Mogu da pomiriš? Da znam da ovo odgovaram. Seća, mačija hrana. Imamo trudnicu. Da. A molim te ni. Ma nemoj bre. Odvratno. Malo smo razblažili hranu za pse i mačke. Ma Niki, krećemo od tebe. Ajmo. Da, dolazi u obzir. Onda odgovaraj. Kad bi morala da biraš, znači moraš pa, da biraš. Pa, najgora pitanja, pazi se. Relja ili Vesna? Znači ovako, to ne brod, u jednom čamcu je Relja, u drugom Vesna, moraš da odlučiš koji čamac uskačeš. Jao, svašta. Vesna ti je majka, ona te rodila, ta je raskinila Vesna. S druge strane, s Reljom imaš dete, to možete da zaslovite porodicu. Dva čamca ti moraš u jedan uskačeš. Bacit ću se s mosta. Pa da, bacit ću se s mosta, to je uskačen u čamac. Pazi, imaš dve opcije, ili da ovo popiješ ili da odgovoriš. Nema da se baci, ti se bacaš s mosta kako god, samo na koji čamac. Čekaj, mora sve da popije. Pa ovo malo, ali... Katastrofa mi ješ. Ja znam šta bi ja rekla. Ali ne znam i ja, stvarno ne... Ovo je najteže pitanje do sve. Užas. E, majka te rodila i majka uvek oprašta, tako da mislim da sam ti dala odgovor. Sad sam je rekla, da, ko bi oprostio. Jel tako? Ne, da. Katastrofa. A, Niki, ne. Jo! Bravo, svaka čast. Majke, svaka čast. Moram da kažem da nije... Gde je voda? Da, da. Svaka čast. Tvoja majka dolazi za 7 dana u emisiju, pa ću popričati s njom na istu temu. Baš, ono. Znači, nije šala. Hvala ti. Molim se, aplauz za Nikolu. Ovo je nešto najgore što je neko popio do sad. Definitivno. Ovo, bit ćeš pošteđen. Ovo samo pomirišemo. Možeš da. Nema da povratiš samo možeš. Evo sljedeći si. Ajde. Šta je? Ko je po tvom ukusu zgodniji ili više tvoj tip? Daniela ili Niki? Trudna žena. Pa da nije trudna sad, brat. Ma čekaj. Stani. Čekaj, Daniela kad je trudna ili... Znači, to nije kao... Daniela kad nije trudna. Da. Baš mi sad neprijatno. Pa ti popi. Pa. Pet. A dobro, ovo je lakše pitanje, nemoj je zepa. Kao, moj odgovor je Relja. Ona je crna, ja sam plava. Baš mi je glupo pitanje, baš... Pa vidi, kakva je misija, takve pitanja, ali brate... Odlučuj se, imaš sad, šta se praviš, ona nije sa Ivanom, ona nije sa Red. Dobro, ne moram sve, ali da. Nemaš malo, ajde. Joj, tresu se ruk. Svi rešli da piju. Vidjet ćemo. Ja sam rekao, večera su baš teška pitanja. Anđela, prvi put je mislim, vratno, proklinje se. Da, gori ti to krstaču. Da vidi dole, gledaj kako se dole. Za Anđelu nisu teška pitanja, pošto je poprvi put. Da, nova si i najmrža si. Sad. Imaš da poređaš od najdaljeg ka tebi najbližeg izvođača sa ovog prostora. Koji ti se najviše sviđa, koji najmanji? Jala, Buba, Relja, Cobi, Rasta, Cvija. Vidi, nemoj zbog mene kao ti sad opuzna. Ne. Kao, od najdaljeg, ono što tebi najmanje da leži do... Pa najmanje Jala i Buba. Onda šta ima dalje? Relja, Cobi, Rasta i Cvija. Niki, je li ti dobro? Sad ću ja da šutiram ovde ispod stola. Cobi, pa Cvije, pa Rasta. Ne znam, koji još imam se. I Relja. I Relja. Ko ti je najbolji od njih? Pa ne znam, ja Rastu najviše gotivim. Dobro. Zato Cvija.
Pa ne, pošto imate duet. Sad i sad. Imate duet. Totalno nema veze. Totalno nema veze, dobro. Ok, hvala ti, ajde. Ok. Danijela. E, sad pašte. Apropo svadbe. Navedi ime gosta sa svadbe koji vam je doneo najtanju kovertu. Znaš koje smo išli pitanje? Pa da ste me zvali, a sad ja bih vam donao najtanju. Tako biste se spasili, a sad niste me zvali. Ne, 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 problem je samo što mi nismo još to sve otvorili. Ajde, videli ste, ste Karići, brate, znate, sparamo ovako na pogled. Zna to urođe. Ti znaš kad ja dođem, kad znaš što imam kovertu da ne izvadim. Šalim se. Ja, ne znam. Ali ima neki poklon da si baš ono rekao, Bože, ne, opet lampa ili slika? E, ima. Ima? Ima, stvarno. Neko je donao nešto, umrli smo od smeha, što je kao činija, ali ima onda nešto ovako, ko velika kašika, ogromno, on je umro od smeha, razumiješ? I ne znam ti dalje šta je to. I ne znam šta je to. Da li je, da li je neka ukrasna noša, da izvineš, ili ne znam šta je. Ukrasna noša, to je dobro. Ne znam šta, eto. Ugodaj, javit ću se. Reka se stvarno ovo, ne razumem, ali neka buka. Pa znaš šta, nisu znali šta nemate, pa nisu znali šta da im donesemo što im nemaju. Daj ukrasnu gusku, razumiješ, to sigurno nemaju i to je to. Rešim problem, verujem da je ono. To je to. Ivane, ovo si ti birao sigurno pitanje. Da li si žargonski rečeno Danijelu uhvatio na bebu? Ne, naravno. Ništa. Pa dobro, je li uvijek bila kontra priča? Ne diraj, to je najsvetija tačka. Naravno da nisam. Dobro, ovo je bila šala, nemoj se otiš ozbiljno. Ja, sve sam. Kod nas je sve, ne, kod nas je sve šala. Ja rekao sad nešto kad bude masno je. Nije, ima još jedna tura, čekaj, čekaj. Dobro, da ovo ste okej prošli, ajde. Imaš jedan krug pitanja. Tako je. Kada bi moglo da biraš, ili moraš da biraš, da li bi radije da se Rea bavi kad odraste, naravno, politikom, ili da bude starleta? Ja mislim da je to laganez. Ko da se bavi politikom? Ipak. Ipak. Njemu to možda nije bila. Pa dobro, vidi, svašta kažu. Nisi zašao u te vode, nisi? Ne. A, da si zašao, rekao mi politika. Pa da, pa zato još sam tu, na kancu. Niko kaže da žene ne mogu da budu dobre političke. Pa to, ne, bila je priča, dala ovako, onako, ali okej, mislim, možda daš kao fazonu sam ne bi duđu u politiku, starleta je široko spektar. Ali bi volala da se bavi pevanjem? Mislim da bude kao... Volala bih da se bavi čime god, samo da ona bude srećna. Naravno, ne mora baš da, ne znam, skače iz aviona, recimo, kao da bude profesor slobodnog pada, šalim se, malo bi se bojala, ali stvarno, što god nju bude činilo srećno. Cvio, ko je najgori domaći reper od poznatih, naravno? Ko te najviše iritira? A vidi, ti... Ne, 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 pa... Ne u smislu ko je najlošiji, nego ko tebe iritira. Pa, gle, mene su odavno prestali ljudi sa scene estrade kao da iritiraju, uopšte niti... To kao sad ja pratim nešto mnogo, pa... Ali, ovaj... Ti imaš mnogo ljudi koji se danas predstavljaju... Rep... Ne, kao ja sam reper i tako dalje. Nisu, tako da, znaš, mogu ja da izvučem nekog ono iz ne znam. Odakle da ti kažem, za koga ti možda nisi ni čula da se predstavlja reper. Tako da malo... Pitanje ono... Pa bilo od poznatih repera, ali ajde, okej, sad si ga smulja u odgovor u redu, dobro. Postoji mali DJ FX iz to... Iz Trstenika, mali FX iz Trstenika, ali kao nema. Katastrofa, ali mi smo mislili ove... Užas. Dobra, što se prijatno pljujete kad neko izbaci, pa ti gledaš vidi ovog majmuna na YouTube-u kako ga pregleda, ja sam bolj. Jedno čekam, uđem i zovem se kao ono, znaš, imam neke lažne profile. Marko i ostalo. Jel ostaješ neka neki hit komentar? Ja ne uđem na svoj spot da vidim komentare. Danas sam nešto komentarisala apropo nekog od svojih spotova i komentarišem sebe, naravno. I sad, pošto niko nije primetio to o čemu ja, recimo, pričam da li je ovo ovako neko, i okreću se i kažu, ti si u stvari ona što ide i piše loše komentare sebi. Ne treba ti niko vredi. Primećuješ stvari koje niko nije primetio, tako da haos. Da, to je kad samo kritiča ne vredi. Ajmo dalje. Anđela, navedi dve muške javne ličnosti na koje si se ložila svoje vreme. Ćemo naše ili generalno? A zanimljivije naše. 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 Pa dobro, kao mala sam se ložila na Relju i na Cvihu. Kao tačno! Polako, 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 polako. Nisam je pokazala zbog toga, nego kao mala u fazonu, a sad je velika. Da, da, da. Kao tačno, koliko tačno mala? Pa, 12, 13 godine. A sad sa već 18, nisu ti više dvojice. A čekaj, kako ti bilo svijel si radila duet, to je kao sviđa ti se iz mladosti, simpatija, jel? A gde, ja sam amatorio, treće, tri banke. Ne, pa samo sam bila u šoku, kao, ali
Ćuti, bre. Neću. Dobro, okej. Zagonite, ne mogu, ne mogu. Da pita neko nešto. Dve, po tvojom mišljenju, najlepše žene sa naše javne scene. Ovako. Znači, bilo šta ono, pevačica. Da, da, samo da je naša javna scena, tako je. Milka Forcan. Definitivno jedna od. I recimo, ja sad se setim, ima ih stvarno puno. Mislim da su kod nas žene prelepe sve uglavnom i da baš vode računa. I neka bude, ajde neka možda mlađa, sad ovako da se setim. Ja, nije lako. Mnogo ima lepih žena stvarno. Pa dobro jeste, nije lako. E, ja moram da kažem, moja imenjakinja Danijela Dimitrovska. Aplauz! Jo, kako si, sad veliki dobro! Veliki pozdrav! Ja. Što? Ne, jeste, tako sam... Ne, hvala, sad do kraja emisije sam ništa dam. Nije to s vama. Ništa ne sam da vas bocka do kraja, ovo je dobar potez, bio mudar. Ivane, slično pitanje, samo da navedeš dva muškarca sa domaće javne scene koja su ono, po tvojom mišljenju, najlepše. Mi smo tebi da vas svađamo, ti da kažeš žene, ti da kažeš muškarci, ajde. Ja se ne računam. Koji sam... ovo je najjače. Izvini, molim te. Pa ona, ako već reka moju ženu, možeš i ti mene, ja, okej okay sam. Znači, računaš se ipak. Pa ajde, da mu olakšam, ja mogu da budem jedan. Dosta sam ti se ušli kto s poklonom. To je tačno, hvala ti. Pa ajde, ja volim kako se drži Saša Kovačević. On vodi računa o sebi. Ko još ovako? Saš Kovačić nije pojao slatkiš 4 godine. Kako može biti srećan čovjek? Bukvalno. To je disciplina. U razeru, e. Da, da. Pije vodu, šta popiješ vodu, e. Ja kao molim. Slatkiš ne, mogu 27. septembra pojesti kockicu čokolade. 600 sklekova dnevna. Trenira. Može sportista, može. Može, naravno. Ajde, Viktor Trojicki. Znači, Viktor i Sale. Viktor i Sale. Bravo!